Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji i posle 3 godine nije dobio sudski epilog. A naime, radi se o jednom zaista filmski režiranom, monstruoznom ubistvu jedne žene koja je ubijena ispred svoje kuće. To se desilo 10. septembra 2021. godine u mestu Beška u Vojvodini. A ime te žene je Jasmina Holik. U člancima na internetu i po pisanju štampe prikazane su fotografije ove žene koja je opisana kao jedna vrlo namučena duša koja je prosto bila čitav svoj život maltretirana od strane svog partnera. Međutim, ja sam odlučio da kontaktiram njenog oca i da lično odem u Bešku kako bi od tog divnog gospodina čuo istinu o sudbini njegove ćerke Jasmine Holik. I to sam i uradio. Njen otac se zove Dragoljub Markov i rođen je 1940. godine u Beški. Po dolasku u Bešku, kada sam stigao ispred broja 24 u ulici Braće Jugović, dočekao me je ovaj 84-godišnji gospodin. Čim sam ga ugledao, video sam da se radi o jednom čoveku koji zrači izuzetno pozitivnom energijom. On mi se osmehnuo, zagrlio me i poželeo mi je dobrodošlicu. I zajedno smo ušli u njegov dom. Dragoljub Markov je ostao potpuno sam i po dolasku u njegovu kuću ja sam se bojao da će ovaj čovjek biti povučen u sebe i da neće tako lako pričati o tragičnom stradanju njegove ćerke. Međutim, on je želeo da nekome ispriča sve to. Ko su vaši roditelji i da li su starosedeoci ovde Beške? Jesu starosedeoci i otac i mati. Otac je bio zaposlen isto na železnici. Kažete da je vaš otac, da su vaši roditelji imali 10 dece. Da. Jeste vi najstariji ili kako? Bilo nas 5 živi, 5 mrtvi. Pa ja sam četvrti po redu. Bilo žensko jedno, 33, pa 35, pa 38, pa 40, pa sve na 2 godine, 42, pa 43, onda brat. Kad se rodilo 9 dete, to je posle rata bilo, 40 koje, 7. 8. Tako. A da nije možda drug Tito teo da bude kum? Pa da, pa... Bio je? Bio, Je li lično bio on ili je poslao neko? Pa nije poslao Vladimira Nadzora, kako? Vladimira Nadzora? Da, on bio... Pa vi znate da je to najbolji Titov drug? Pa znam, zato mu i dao ime Vladimir. Aha, znači vaš brat se zvao Vladimir, odnosno zove Vladimir. Zove se, a sad se on divi, ja imam Tita, kuma, kako bi... Jel da? I dalje je ponosno? Slao mu pakete svake godine. Tito? Da, pa ove knjige za školu. A vaš brat Vladimir, čudi me da nije otišao na Vojnu akademiju. Čudi me. Čime se bavi Vladimir? On u 27. marta se zaposlio u Novom Sadu. Moj otac je 10 nas od ranije, svi smo ljudi školovani, imamo sve kuće, svi smo domaćini. Niko nikoga nije u životu na svijetu ucrnio da je možda uperi, da smo lopovi, da smo neljudi, neradnici. Vaš otac je železničar i on je želeo da i vi nastavite tradiciju. Da, tim tragom. I nisam pogrešio. Imam još uniforme, u ormaru stoje odela železničko i sakove. Dobijali smo i bunde, i grudnjak, i odeću, obuću, košulje, letnje, zimske, mantile, sve. Na železnici sam radio kao skretničar. U Novom Sadu, stara železnička još stanica bila, pa se okretali one skretnice ručno, nije bilo uređaj ko sada. Pa 20 koloseka, pa sam sastavljali kola, prebacio skretnice, pa ulazi voza putnički, pa ulazi teretni, pa izlazi, pa manevra, pa mora zaustaviti manevru da ne bi, znaš, uletili pod ulazni ili izlazni voz.
Pa to toliko sam radio, odgovoran posao imao. Koliko godina ste radili na železnici? Pa radio sam 40 godina, putovao Beška, Novi Sad, puni radni vek. Jel imate dosta zemlje? Pa imao sam pol jutra, to sam radio, pa sam držao kravu, pa sam držao konja. Dragoljub Markov je imao 2 braka. 2 dece iz prvog braka, imam sina sada, o 68. godište iz prvog braka, a ćerka 66. Ta što je stradala u udesu. I posle prvog braka, koji je okončan početkom 70. godina, uz pomoć svojih rođačkih veza i prijatelja, on je doveo svoju drugu suprugu iz Dalmacije. A odakle je ona? Pa iz Parčića, neko selo iza Benkovca. I od Knina dole prema Zadru. Iz Hrvatske? Iz Hrvatske, odande. To je bila gospođica Božica i ona je došla u njegovu kuću 1973. godine. Kako ste je upoznali? Ona ima sestra od tetke tu u ulici. Njen brat njene sestre od tetke, kao naodađirali me tamo u Dalmaciji da oženim tamo. Preporuka, dobar momak. Da, dobar momak. A državni posao. I znala 2 dece da imam, rekao, ali tako, koja sad i vi razgovaram. Kada ste se oženili sa pokojnom gospođom Božicom? Pa ja mislim, eto, 50 godina nam bilo sada. Znači, 73. godine ste se uzeli. 70 neke. I oni su malte ne po onom starom običaju, kakav je bio u to vreme, otpočeli zajednički život. A supruga Božica, je li ona radila negde ili je bila domaćica? Pa domaćica. Nisam je terao nigde da radiš. 1974. godine, krajem avgusta, rađa se njihovo jedino dete, Jasmina Markov. Kog meseca ste je dobili? 25. a supruga je 24. isti avgust, znam. Samo 1 dan razlike u avgustu, znači 74. Ona je bila jedna vrlo umiljata i živahna devojčica. Vrlo je bila slabašna, zapravo sve je povukla genetiku malte ne na oca. Njena majka ima one dalmatinske crte lica, krupna je, onako gorostasna, dok je Jasmina sve onako bila kao njen otac, ali je povukla, slobodno mogu reći, inteligenciju na ovog čoveka. Imala je kosu boje meda i imala je oštre crte lica. Pa bila je odlična, super. Uvijek me slušala, nikad me nije zvala kao što slušam tu, zovu roditelje po imenu, ona me uvijek zvala tatom i ono. A mati joj kaže, ona mene poljubi na ulici, poljubi u selu. Kaže, kako te nije sramota da poljubiš tatok med Cvetom? Pa kaže, mene nije sramota, kaže, med 1000 ljudi, to je moj tata. Za razliku od njenog oca, koji je bio odličan učenik kao dete, Jasmina je bila osrednji đak. Pa bila je sve vrlo dobar, odličan, vrlo dobar. I poslušna dete, valjano. Jer je ovde završila svih 8 razreda u Beškoj. Da. Nije bila na materinu uopšte geni, sve na mene geni povukle. I nakon završene 8-godišnje škole, ona nije htela da upiše srednju školu i nije htela da se školuje dalje. Ostala je u selu, odnosno u Beški. Ona je radila neke poljoprivredne poslove za neke privatne firme koje su se bavile uzgajanjem voća i povrća. Radila je u voću. Kod neki Fajinovi Mađara, brala voće, breskve, jabuke, tu. Na plantažama? Na plantaži tu, odmah na raskrsnici te voće, što se tu je radila kod tije Fajinovi 10 godina. To je nije priznalo se u staž. Jasmina je izrasla u jednu po uzrastu sitnu, lepuškastu devojku i kao i svaka devojka ona je želela da se zaljubi u nekog mladića i tako na jednoj katoličkoj svetkovini ona je zapazila i zaljubila se u Zoliku Holika, a i on je zapazio nju. Na toj svetkovini, dok su se družili, rodila se simpatija koja je kasnije i prerasla u ljubav. Zolika Holik je
2 godine stariji od nje, znači rođen je 1972. godine, takođe u Beški, i živeo je nekih kilometar dalje od Jasminine porodične kuće. Stanovo je u Branka Radičevića 54, tu kod železničke stanice. Ovdje u Beški. U Beški, aha. To je malo mesto i svi se oni i znaju između sebe u Beški. Inače, Zolika je završio samo 8-godišnju školu i po završenoj, znači 8-godišnjoj školi, s obzirom da je bio baš onako krupan, veliki, on je maštao o tome da bude ili kombajner ili traktorista, što ništa nije neuobičajeno za ravničarsku Vojvodinu, i on je zapravo to i bio. On je mislio da je vrhunac njegovog dostignuća i umeća voženje traktora. I on je to i radio. On je prvo radio u nadnicu kod nekih bogatih gazdi koji su imali veliku zemlju, orao je ono što bi se reklo od jutra do sutra kako bi zaradio, oni su mu plaćali za to, a kasnije se on zaposlio u jednoj zemljoradničkoj zadruzi. On je radio kao viljuškarista na onim u Elanu, kao viljuškarista i traktorista, vozio traktor. Sada, ono što govore za njega, on je zaista bio jako vredan kada radi. To su ga svi hvalili. Međutim, imao je jednu manu. Voleo je da popije. Sada, upravljanje mašinama i alkohol, to mi nekako apsolutno ne ide jedno s drugim, ali najverovatnije su oni Zoliku tolerisali. Ja sam čuo od nekih ljudi odavde iz sela da je Zolika mogao da popije i gajbu piva. Da li je to tačno? Pa tačno. Gajbu piva je mogao da popije. Jel moguće da kaže pametan čovjek? Mi smo muškarci. I nije Zolika bio baždaren samo na jednu gajbu. Mogao je on da popije mnogo više. Mogao je on da popije i 2 gajbe. Još ako ima i neki mesni narezak, popije koliko hoće. Jel ima Zolika braće i sestre? Ima tu sestru, imao što je sada umrla, ta što je invalid, što ste gledali na slici. I sama činjenica da Zolika nije služio vojni rok za malo mesto, kakvo je Beška, bila je dovoljna motivacija mnogim roditeljima da oni jednostavno ne vide Zoliku kao kandidata za njihovog eventualnog zeta. Sada, da li je Zolika zaista bio zbog nekih svojih mana odbačen od strane vojne komisije za služenje vojnog roka? Ja stvarno nisam baš siguran. Možda je Zolika i scenirao tu priču kako ne bi služio u tim kancerogenim godinama, znači u tim ratnim godinama, vojni rok. Je li on služio vojsku? Nije. Nije služio vojsku? Da, sigurno nešto. Obično ovako u malim mestima kad neko ne služi vojsku, obično kažu nešto nije u redu s njim. Pa to je normalno. Jel tako, dok sam po sebi... Pa tako je bilo ranije. I ja isto. Da nisam bio sposoban jer bi me primili na železnici bio odgovoran posao. S obzirom da je Beška mesto u kome žive zajedno Srbi, Hrvati i Mađari, tih 90. godina, kakva je bila međunacionalna ta situacija, to oni najbolje znaju. Ja ne bih sada da pričam o tome, niti da ulazim da li je bilo nekih netrpeljivosti, ali po onome što sam onako čuo, toga nije bilo u ovom mestu. A nema ni danas. A majka Božica je podržala ćerku da se uda za Zoliku. Pa verovatno znala. Ja nisam ni znao do zadnjeg dana kad je došao po nju. Meni je bilo 16. februar, rođendan, on je odveo 14. februar, na dan 2 pre mog rođendana. I ona sa 21 godinu se udaje, je li tako? Da, tako, mlada, znam da je mlada se udala. To je u ovom istom selu, u istom mestu, u Beškoj. Da. Jasminini roditelji su sa strepnjom dočekali rađanje svojih unuka iz razloga zato što se govorilo da su Zolikini roditelji malte ne u nekom krvnom srodstvu. Mati mu kaže, sad ne znam, ili sa strane očeve ili matere da su bili drugo koleno, kaže. A sad sa koje strane, da te lažem, ja ne volim nikad ni čoveka da laže, ni lažljivog, jer ko laže, kaže, taj i krade, taj i lopov i
Uglavnom da su rod, kaže, zato se Helena rodila tako, a ovaj je rodio taki. Sin joj. Kao zbog imanja, zbog ono. A znamo, roditelji bili melen. I Zolika i Jasmina dobijaju prvo ćerkicu 1995. godine, a 2 godine posle toga dobijaju sina. Ona je jedinica. Da. Jer ona dolazi svakog dana da vas obilazi, da brine o vama ili kako je to funkcionisalo? Pa dolazila dok se nisu rastali. Kažete, nije se žalila. Nije. Ali kada ste imali te skupove, slavlja... Jedne godine smo kod njega slavili, jedne kod mene, jedne kod mene. Bili smo u skladu. Uglavnom, znači, vi slavite Božić i Uskrs. A ja slavio sam oba. I žena mi kaže, hoćemo, Dragoljube, slaviti tvoj Božić, Uskrs, Novu godinu. Rekao obe, pa kako obe? Lepo. Neću da bude ni po njoj, ni po meni. Jedno. Tako sam rođen i tako, daj Bože, i da umrem tako priseban i svestan. Kakav je sada bio Jasminin brak, to je najbolje znala ona. Ali po pričanju mnogih ljudi iz Beške, ona je imala malte ne jednu višedecenijsku torturu od strane Zolike. Ja sam pročitao da su neke komšije sretale Jasminu ovde na ulici i da je bila modra. Jeste vidjeli vi nekada nju modru dok je bila u braku? Pa dok je bila, jesam. Jeste je pitali, ćerko, otkud modrice? Pa kaže, muž me, pa kažem, ostavi ga i dođi kod mene, moj otac je 10 nas odranio, odranit ću i ja tebe i Anu, unuku. Sada, da li se Jasmina nekoj prijateljici detaljno poveravala, u to baš i nisam siguran, ali sigurno je nekoj od svojih prijateljica rekla koje probleme ima u braku. Međutim, ona je stalno napominjala tim svojim prijateljicama da one to ne pričaju dalje kako to ne bi čuli njeni roditelji, Dragoljub i Božica. Što je bila velika greška, jer pre svega roditelji treba da znaju sve šta se dešava u braku njihove dece. I ono dobro, a i ono loše. Jer zapravo oni moraju biti obavešteni o tome sa kim živi njihovo dete, kako živi njihovo dete i kako se ta osoba ponaša prema njihovoj ćerki. A jedna žena iz pošte odavde kaže da je Jasmina njega nekoliko puta ostavljala pre nego što je konačno otišla 2019. Ali ga ona ostavljala pre toga? Ma svet ko svet. Jeste se možda pitali kada on pokaže takvu agresivnost u alkoholu, da li slučajno maltretira vašu ćerku Jasminu? Pa govorili su mi unuci, unuk i unuka, da uzme glavu pa lupao zid ćerke Jasmini. Pa lupao zid, rekao što niste me rekli, pa da ja njemu malo prolupam glavu. Ako je on 100 kila, ja se nikad nisam života mi bojao. A kako ste se osjećali, kako ste reagovali tada? Pa očeo sam mu u kuću i rekao sam mu, još jednom to uradiš, da ću napraviti bagadelu. I šta vam je rekao tada Zolika? Pa ovo, pa ono. Je li bio trezan tada kad ste mu to rekli? Pa bio je, pa kad je trezan, skoro nikad. Ja ne znam kako ga u firmi drži. Držali su ga, vjerovatno, zbog 2 djece, možda imali su sažalenja neko. Ono što se dalo primetiti u tom braku, znači što se videlo sa strane, i to bogami i iz daljine, Zolika je postajao sve veći i veći. On je zapravo postao jedan čovek koji ima 150 kg, a njegova supruga Jasmina kao da se sve više smanjivala i postajala je sve mršavija. Tako da u jednom trenutku ta jadna žena nije imala više od 40 kg. Mnogi su je viđali i sretali na ulici, a i u gradskom prevozu sa masnicama na licu. I to je dovoljno govorilo da je ova žena maltretirana. Zašto se vaša ćerka Jasmina nije žalila vama? Pa kaže da zna me kao dobrog, a zna me da bi napravio neko zlo, čudo, da bi očeo tamo, napravio skandal, pa bi ja njega ubio ili prebio ili on mene. Pa da je razlog taj bio. Da ne bi, zna me kakav sam, ja jesam stvarno dobar,
ali kad sam ljut, kao onaj orkanski vetar kad naleti, pa čupa krovove, kola prevrće, sve odnosi život, da sam taki. A kad me niko ne dire i kad sam smiren, može me, što kaže, mazati na hleb kao puter. Sa svima dobar sam i sve, a za tako nešto bi riskirao svoj život za svoje dete, koji svaki roditelj. Ona je više puta pričala svojim prijateljicama da će Zoliku da ostavi, ali nije ga ostavljala. A on je sve više pio, sve više je jeo i ponašao se kao kabadahija. Kad su trajala slavlja, Božić, Uskrs, jeste primetili da možda vaš zet Zolika dosta pije? Pa primetio sam, šta ću, nisam mu mogao spriječiti. Napio se, padne podas. On je bio krupan čovjek, kažu preko 100 kg. 110, a Jasmina, čerka, 45 kg. Ali bio agresivan? Pa da. Ovako, kad jeste primećivali vi tu agresivnost? Pa kad popije malo, ja sam mislio, dva puta sam ga isterao iz kuće. Jer ja mogu biti deda i tata, a baba Boja, supruga se tako priča pred meni, izgrabim ga i izbacim iz kuće. Prije, eto, 3-4 godine. Kad sam ljut, jesam mršava, žilav. U međuvremenu njihova ćerka, ona se udaje i odlazi da živi u kući svog muža. A majka ostaje sa Zolikom i sa sinom. Međutim, ona počinje da se žali i svom sinu, da ne može više da trpi maltretiranje svoga supruga, odnosno Zolike, i savjetuje sina da oni zajedno pređu da žive kod njenih roditelja, zapravo kod babe i dede ovog mladića. I 2019. godine Jasmina je konačno odlučila da napusti Zoliku. Ona se seli u kuću svojih roditelja. Oni su 24 godina bili u braku. Da. To nije malo, 24 godine je puno. Pa da, pa trpela, kaže, radi dece. Sada, da sam ja roditelj, prvo šta bi pitao svoje dete koje se vraća, znači da živi ponovo kod mene. Zašto si to uradila? Šta se dešava? Nije to samo, eto, tata, ja od sutra živim ovde, neću da živim sa Zolikom. Pretpostavljam da je najverovatnije ona morala da kaže svome ocu razlog njenog dolaska. Ali, nažalost, ubeđen sam da ona nije rekla sve. I kad dolazi ovde kod vas, ona dovodi i sina. Pa da, istero i njega. Koje godine bilo to? Pa eto, 2019. pa tako. Sada kada se to desi, jednostavno morate da glumite policajca i da jednostavno na stolicu stavite svoje dete i kao na poligrafu da kažete pričaj sada šta je bilo, šta se dešavalo, koji je pravi razlog. Hoćemo da znamo sa kakvim si ti to čovekom živela sve ovo vreme i kakva opasnost možda preti u budućnosti i tebi, a i nama od tog istog čoveka. Kakva je vaša reakcija bila? Ja sam rekao, ti sine najbolje znaš, ti živiš s njim, jedeš lebac i sve, odluči se. Ja sam tebi, sine, govorio kad se udavala, ti si me pitala kao tata, kako ti se sviđa zet Zolika. Rekao, ko s tebi, sine, sviđa, ti s njim leba jesti, a ja neću. Ali ja, ako bi me ti htjela poslušati kao oca, kao roditelja, da ti ne ideš za njega, Boga mi. Jer sam ja čuo da je on, i dok je bio, nije se ženio, volao alkohol. I da je bio malo, nije baš kako treba. Šta vam je rekla konkretno? Rekla je, tata, kaže, ja s njim više ne mogu da živim, on me prebija, on pije po gajbu piva, nepodnošljiv je i ja više s njim ne mogu da živim. Išli su na sud, razveli se sve i ona na autobuskoj stanici i ja sreli se, nešto sam u Inđiji radio. Kaže, deda, imamo ja i ti još da razgovaramo šta. Ja sam mu rekao, ja s tobom nemam ništa, ti mi više nisi zet. Vi ste se danas razveli i više neću da ja dođem kod njega kući, da imamo još šta da pričamo mi i da raspravljamo. Šta imam ja s budalama da raspravljam? Da. Ne mogu se takvi razgovori završavati samo na tome, u smislu ne možeš više da trpiš Zoliku, ok je, sada budi kod nas i sve je rešeno. Jer po pisanju štampe,
dok se Jasmina pakovala zajedno sa sinom da napusti kuću svoga supruga, tu su bile prisutne i komšije koje su prevozile Jasminine stvari i pomagale su joj u pakovanju. I Zolika je svima njima pretio: zapamtit ćete ovaj dan kada mi odvodite ženu i što joj pomažete. On je pretio i tim komšijama, kako piše štampa. Ja ne znam zašto niko od njih nije Zoliku prijavio policiji. I isto mi je neobično da kada su otišli do Jasmininog oca da istovare te iste stvari, da nisu rekli kada su seli da popiju kafu ili čašu rakije, da kažu: vidi Dragoljube, povedi računa, Zolika je pretio i nama, a i Jasmini. Da će zapamtiti dan kada odlazi iz njegove kuće i da ona je samo njegova i Božja. I da je njeno mesto u njegovoj kući, u njegovom krevetu. Jer ona nekada vama rekla da ima neki problem. Nije, to je najveće zlo. To me srce boli i umreću i otići na onaj svijet. Ja ne bi ubio njega. Ja bi očeo di treba pa ga prijavio, a ne oni ga prijavili u našu miliciju. Naši milicija čuju, pa oni, znaš, kad dođu, kad pogineš ili te izbodu i usmrte, onda dođu naša milicija. Treba se ići u Indiju ili me obraćati se da je svetio se smrću, da ovo, pa bi ja drugče. Znate šta, možda nekim ljudima takve reči u takvom trenutku zvuče neozbiljno, ali moram vam reći da ove reči imaju i tekakvu jasnu poruku i težinu. I zato nemojte ih zanemarivati. Svaku pretnju shvatite ozbiljno. Pa posle taj neka objašnjava policiji da se on šalio i da nije mislio ozbiljno. Jer kada bivša supruga prijavi svoga muža, policija to treba da shvati i tekako ozbiljno. Ali ako ga prijavi grupa ljudi, komšija, kojima on preti, i tekako to treba da shvate ozbiljno. Ja prosto ne mogu da verujem da niko od komšija nije imao nekog prijatelja policajca i da mu kaže: vidi, pre neki dan sam bio kod onog Zolike Holika, pomagao sam svojoj komšinici Jasmini da se preseli jer ga je ostavila, napustila je njegovu kuću zajedno sa detetom, odnosno sa sinom. On je pretio i rekao je da će sve da nas pobije. Ako to za jednog, recimo, policajca nije dovoljan znak da se upali neka sijalica i da se prema tom čoveku povede neki račun ili u najmanju ruku da se obavi informativni razgovor, ja ne znam šta je onda dovoljno. Ili možda meštani malih mesta doživljavaju policajce u svom mestu kao male policajce i ne plaše se od njih. Ja ne znam sada. Ja smatram da ako je neko policajac u malom mestu, on treba da bude malte ne kao onaj šerif na divljem zapadu. Da drži sve u malom prstu i da zna sve šta se događa. Po meni, čak i neka takva situacija kada je u pitanju, kada neka žena napušta svoga muža, a pripada mom bezbednosnom sektoru, ja to moram da znam. I moram da znam tačno razlog zašto je ta žena ostavila tog čoveka. I da vidim da li slučajno sutra neće biti neki bezbednosni problem na mom sektoru. E, to je pravi policajac. Ima znači da napiše operativnu informaciju. Na mom bezbednosnom sektoru danas je u toliko i toliko sati grupa građana pomogla Jasmini Holik da se iseli iz kuće Zolike Holika i on je svima pretio da će ih ubiti. Eto, to je jedna operativna informacija dostojna poštovanja i jednog velikog grada kakav je Beograd. Znači, ponavljam ponovo, policajac u bilo kom malom mestu Srbije treba da bude i da se ponaša kao šerif u Americi. Zapravo, on treba da bude šerif i da zna sve. Na kraju krajeva svi smo mi gledali bezbroj tih dokumentarnih filmova i videli smo kako se ponaša jedan američki šerif. On je tamo glavni čovek u tom gradu i on zna sve. Za njega nema tajni. Sve što ga zanima,
on tačno zna od koga treba da prikupi informaciju. Recimo, doseli se neka porodica u nekom malom mestu i dok maltene još uvek raspakuju svoje stvari, eto, hop, parkira se tu odmah pored njih šerif sa svojim automobilom i kao onako nezainteresovano pita šta se dešava i treba li neka pomoć. Takođe, kada se neko seli iz kuće, opet eto šerifa. Gde se seliš? Možda ćeš mi trebati, hajde da ostanemo u kontaktu. To je sasvim normalno. Znači, Beška, bez obzira što je malo mesto, pretpostavljam da je podeljena na više bezbednosnih sektora. I ako je sa jednog bezbednosnog sektora Jasmina Holik prešla na drugi, onda ja kao sada šef tog bezbednosnog sektora gde se vratila, znači u kući svojih roditelja, moram da znam razlog zašto se Jasmina vratila. I da li je ona trpela možda nasilje u porodici? Da li je to razlog njenog povratka? To je pravi policajac. I Jasmina uz pomoć roditelja se polako normalizuje i odlučila je da pronađe i novi posao. I počela je da radi u čistoći u Novom Sadu. I tamo je radila pune 2 godine, putovala je svakog dana iz Beške za Novi Sad autobusom i ova žena je morala da ustane u 5 ujutru kako bi u 5:30 bila na autobuskoj stanici i da bi bila u 6 u Novom Sadu. A Jasmina čisti zgrade u Novom Sadu. Pa kažu, bilo žena od 80-90 kila, nisu sposobne, ono što će uraditi za sat, 2, oni neće za celo radno vreme 8 sati uraditi, majke. Pa imala je oko 24-25 hiljada, ali opet. I lepo smo započeli život i sve. I ona nikada nije kasnila na posao. Ona je sve završavala, čak i tražila da radi prekovremeno, kako bi što više zaradila. A njen sin počeo je da radi na građevini. Takođe je radio u Novom Sadu, ali je putovao pola sata kasnije posle majke. Njih dvoje su se izuzetno uklopili u rad i funkcionisanje porodice Markov. Kako ste funkcionisali onda, ona, njen sin, odnosno vaš unuk, vaša supruga Božica i vi? Kako ste funkcionisali? Pa dobro, on je slušao, znate, slušao on mater. Njegova ćerka, pokazivanju njenog oca, ona je stavila svoj novčanik pored oca i rekla je: tata, od danas ti i ja imamo zajedničke pare. Moj novac je i tvoj novac. Jeste bili srećni što se ćerka vratila i otkačila od Zolike? Pa jesam, majke mi, i kuću kod matara sve sredili. Jer ćerka kada primi platu, ona kaže: tata, šta ćemo sada da radimo? Pa zajednički smo imali jednu kasu, a supruga imala posebnu, Boja. Ona što dobije to socijalnu negu, pomoć, ostavlja na stranu, ajde, ostavlja. Još 1000-2 dinara svake penzije da dam, šta će s tim parama. Znači, ćerka, ona kaže: tata, jedan novčanik, moj novčanik je i tvoj novčanik, i obrnuto. Da, ona ima svoj novčanik, a ja i Jasmina zajednički. I tada, baš u tom periodu kada se Jasmina preselila kod svojih roditelja, Dragoljub doživljava jednu porodičnu tragediju. Njegova ćerka iz prvog braka, čije ime nećemo sada spominjati, imala je saobraćajni udes dok se vraćala s nekog puta sa svojim suprugom i nažalost poginula je na licu mesta. Jasmina je izgubila polu sestru, a Dragoljubu je ostala jedna jedina ćerka, a to je bila Jasmina. I on se vezao još više za nju nego ranije kad je bila devojčica i kad je bila mala. A boga mi i ona za njega. A ćerka je li kuvala? Je li bila dobra domaćica? Odlično, torte znala praviti. Ma kako jelo nije znala. Šta je najviše volela da kuva? A najviše naučila tamo o higijeni, briše te viseće poda, održava. To ne sumnjam da je lepo sve čistila. Država, kuću, cveće volela, pa eto ja sad isto održavam cveće. Dragi, šta ste najviše voleli da vam sprema vaša ćerka? Što god sam poželao, ona je sve umela, sve je znala, i sarmu, i kolače. Znači, sarma je bila specijalitet.
I bila je ekspert za pravljenje kolača. I kolača. Imala je ta digitalnu vagu, pa je merila sve to u grame. A koje kolače najviše volela ona da sprema kad je praznik? Pravila je te bakine kolače, pa ne mogu sad oblande, torte, kakve hoćeš najviše. Pa u bašti kupi bube sa krompira, pa čupa travu, pa se nosi jadna u breme. I sada za sve to vreme, znači od samog početka kada je Jasmina došla u roditeljski dom, Zolika se nije smirivao i nije mogao da prihvati da ga je ostavila supruga. I on je stalno pretio. To je radio i u seoskoj kafani kada ode, onako pijan, umoran posle posla, popije tamo tuce onog piva, priča kako će on da je vrati ili će biti njegova ili Božja. Niko to nije shvatao za ozbiljno, niko to nije čuo od strane policije. Eto, tako se to završavalo. Da li se desilo da ju je on pozvao nekad telefonom i da vi čujete njihov razgovor, da on njoj preti? On je nju sačekivao kad ide na posao, s posla, a ja nisam znao, ja bio van događa, majke. To vam niko nije rekao? Niko, a sad svi znaju komšije, i levi, i desni, i svi. Šta biste preduzeli da ste znali? Šta bi preduzeo, bi normalno, očeo bi negde u miliciju, ne bi u našu, nek bi očeo u Indiju. Kad kažete našu, mislite na Indiju? Da, na Indiju, pa bi se tamo obratio. Ovde se obraćao, ne vredi ništa. I sada kada bi se Zolika vraćao kući, on bi prolazio kroz ulicu braće Jugović i kada bi prolazio pored svoje bivše tazbine, on bi tim ogromnim traktorom John Deere, koji je uzimao tamo iz firme i putovao malte ne s njim na posao i tako dalje, on bi prolazio onako u punoj brzini i onda bi trubio iz sve snage. Znate, to su traktori koji imaju sirenu malte ne kao kad trubi voz. I svi su to čuli. Znači, to je čula cela ulica. To su znale sve komšije. Ali Dragoljub nikada to nije čuo, nije video, niti mu je to neko od komšija rekao. Jer kako god to možda neko shvati, to je itekako bio jedan znak pretnje. I sada to njegovo trubljenje, znači ja prolazim ovde pored vas, ja se vas ne bojim, zapravo vi ste mali miševi, ja vama pretim. To je dokaz da je on nešto planirao u svojoj pijanoj glavi. Posle razvoda, Zolika, kažete, on vam je pretio. A da li se pričalo u selu da je on imao neke ljubavne veze? Da li je dovodio neke žene? Čuo sam, a nisam video. Ja bih volio da vidim tu srećnicu koja je pošla za njega. Ako se nije raspitala, mogla ga pročitati odmah kad ga pogledala u oči, jel da? Vidi se odmah alkoholičar i normalan čovjek, a nenormalan, jel tako? Kakva je to žena? Nije nedelju dana bila kod njega i napustila ga, a oni u Elanu radio i dobio neke pare, znaš, grdne pare dobili u evrima. I ta je osoba, valjda, čula i pošla za njega, valjda ga opljačkala, pokupila mu pare i napustila. Pa normalno, koji svaki, kad ima budale, šta da ne. Navodno se spominju i da su neke dve žene bile u pitanju za te 2 godine. Ja se uzem, znaš, i krstim se. Rekao, hvala Bogu, sad mi ćerku neće napadati, ostavit će na miru. A rekao sam svima, da je 1000 ljudi, da kaže, Dragoljube, ne slažemo se, da bi im rekao da ta neće pojesti ni kašiku soli sa njim. Ako bude tako postupao ko sa mojom ćerkom, Boga. I tako i bilo. Zašto što ga poznam koji svoj dinar u džepu. Trebala ga je ostaviti i gotovo kad je rodila tu ćer mi. I ja bi odranio. Njen otac 7 ćeri ima, 7 supruga, 7 sestara i brata. Moj otac 10 dece, možda ste i čuli bilo u javnosti. 10 dece. Pa i ja bi odranio njih 2 i da je još koja rodila neka. Prolazilo je vreme, došao i avgust 2021. godine, Jasmina je napunila 37 godina. I
Tog avgustovskog dana Jasmina se vraćala s posla, znači nije joj bilo do slavljenja rođendana. I kada je izašla iz autobusa sa svojom prijateljicom, znate kako one obično na selu idu zajedno i drže se pod ruku, to je nešto sasvim normalno. I u tom trenutku njena prijateljica je videla da im se iza leđa približava veliko svetlo, odnosno automobil. I ona je samo uspela da svojim dobrim refleksom odmah odgurne Jasminu i da zajedno padnu u kanal pored puta. Išla u selo i Zolika i sreo kolima i teo da je usmrti i oni skočili u ustranu, a nisu meni rekli. I sada taj automobil je ogromnom brzinom otišao. Njih dve su ustale iz kanala, otesle su onu prašinu i rekle su samo onako jedna drugoj, pa ovakva budala može biti samo Zolika. Znači, one nisu bile sigurne, nisu videle da je u pitanju Zolikin automobil, ali su pretpostavljale da se radi o njemu. Tu su napravile grešku, znači trebale su odmah telefonom da pozovu policijsku stanicu i da kažu upravo je neko pokušao da nas zgazi. Zato što je on prešao na njihovu stranu. On je prišao njima s leđa vozeći na suprotnoj strani puta. Znači imao je nameru da ih udari. I da su to prijavile policiji, policija bi možda napravila spisak eventualno osumnjičenih lica koje bi zapravo jedno od njih bilo taj koji je upravljao tim automobilom. I siguran sam da od 10 ljudi koji bi stavili na taj spisak, na prvom mestu bi bio Zolika. I oni bi ga odmah to veče alkotestirali, proverili bi gdje je bio u to i to vreme, da li ima alibi. I odmah bi iz priče videli da li je u pitanju Zolika ili ne. Sada ja tu ne mogu da krivim policiju. Najveću grešku su napravile Jasmina i njena drugarica. Jer na kraju krajeva ta njena drugarica mogla je da pođe od pretpostavke da je možda nju neko hteo da ubije. I mogla je sama da ode i to da prijavi. Na kraju krajeva i ona bi bila žrtva. Da li kolateralna šteta ili je možda ona bila meta, ona je trebala to odmah da ode i da prijavi policiji. A Jasmina samim tim što Zoliku i ranije nije prijavljivala dok je trpela nasilje, ona je faktički Zoliki davala jednu stimulaciju i ohrabrenje da samo ide stepenik po stepenik napred i da bude sve više bezobzirniji u tom svom nasilju nad Jasminom. A da li je Zolika zbog tog prekomerenog konzumiranja alkohola imao nekada, ne daj Bože, neku saobraćajnu nesreću ili je možda kažnjavan od strane policije? Pa kaže da je, priznao mi, da je, ne znam, neka kola udes, pa je imao tu neku saobraćajnu nesreću. Samo nije bilo usmrćeni, nego... Nije bilo povređenih, nego samo... Da, samo ošteta kola neke, šta ja znam. I apsolutno mi nije jasno da neko 30 godina ima dozvolu, da vozi u malom mestu, gdje ne možete da prođete, a da vas policajac ne vidi. Znači, nema šanse. Jedino da taj policajac ne želi da ga vidi. I nije mi jasno da neko 30 godina vozi pripit ili pijan u malom mestu i nikada nije zaustavljen od strane policije i nikad mu nije uzeta dozvola. Nikada nije platio ni jednu kaznu, bez obzira da li vozio traktor ili automobil. Znači, on je ispravan vozač. Prolazi pored škole, Zolika svojim automobilom, dok deca se vraćaju iz škole. Pa taj čovjek je mogao da napravi, ne daj Bože, neki masakr. A što se tiče traktora, tamo je po priči Dragoljuba, dok je nešto radio pored Dunava sa Dragoljubom, tamo na njihovom imanju, imao preturanje traktorom tako što ga je surovao u provaliju od 50 metara. I zamislite, Zolika je preživeo. Radio je mrtav pijan i to po priči, znači, samog Dragoljuba. On mu je rekao: Zolika, prekini sa radom, sletećeš dole u provaliju, nosit ću te na duši. A
Zolika mu je rekao, vidi dragi, ajde idi do komšije, pošto ima jači i moćni traktor, da dođe da me odavde izvuče, jer zaglavio sam se. I Dragoljub nije prošao ni 50 metara, čuo je tumbanje. Zolika je sleteo 50 metara u provaliju. To nikada se ne bi desilo ovom čoveku da pre toga nije u sebe sasuo 20 piva. E sada, gajba ima 10 litara. Možete li vi da zamislite da neko popije 10 litara piva? To je isto kao kad neko pije žestoko piće, recimo vinjak, popije pola litre vinjaka. Mislim, totalno ludilo. Ne mogu da verujem. I onda, posle svih tih problema koji mu se dese tamo zato što tako pijan valjda neku brazdu gde ore ili ne znam šta napravi u nekoj krivini koju nije predvideo u toj ravnici tamo gde radi, u okolini Beške, on se uveče vrati, uhvati onu malu jadnu ženu od 40 kg i počne da je maltretira i da se iživljava nad njom. I onda priča, ti ne znaš kako je teško voziti traktor. Zamisli ti mene kakav je to stres. Ja moram da popijem najmanje 15 piva da budem onako normalan posle svih tih stresova koje prouzrokuje traktor. Mislim, ne mogu da verujem. Zolika se ponašao kao da je vozač na zidu smrti, a ne, mislim, vozač traktora. Ne znam kakve on to stresove doživljavao. Ko da je deminer. Pa i onaj deminer koji uklanja mine iz minskog polja, on posle odrađenog posla ne ode u kafanu i ne popije litar žestokog pića, nego ode, istušira se i bude normalan čovek i ne maltretira ni ženu ni decu. On je heroj i vozač traktora treba da se ponaša kao pravi heroj i kao pravi domaćin. Ja sam imao prilike da upoznam hiljade vozača traktora i kombajnera i oni su svi uzorni i čestiti domaćini. A Zolika, on je bio i ostao bitanga. Bar po kazivanju njegovog tasta. Zolika Jasminu prati preko Facebooka. On vidi da je ona dala neke objave gde kaže kada nešto odlučite nikad se ne vraćajte nazad. I ona je dobro odlučila da sa ovim čovekom prekine. I znači dala mu je i razvod. I sve je to ispravna priča. Međutim, Zolika sada i on daje objave na Fejsu i na jednoj objavi on slika sliku 3 obrnute šolje i kaže bivše žene, prošlost, zbogom. Tu kao da je hteo da stavi do znanja da je on popio priču sa tim bivšim ženama i okrenuo je šolju kao da zamisli neku želju. A posle on pravi objavu tako što je napravio na jednom poslužavniku, stavio je paketić sa mesom, paketić sa kolačima i stavio je još neke sitnice, sokove i rekao je doručak u Padinjaku, misleći na strogi zatvor u Padinskoj skeli. Faktički, on je tim objavama hteo da kaže da planira da nekog ubije i da vidi sebe na izdržavanju zatvorske kazne. Ne znam nijednog normalnog čoveka koji se bavi normalnim stvarima, da ga jedan doručak kod kuće asocira na doručak u nekom zatvoru, a da pritom on nikada nije bio ni u jednom zatvoru. E sada, najverovatnije su ljudi rekli, pa dobro, to su njegove objave, svi znamo koliko je Zolika blesav, mislim, ništa nas to ne iznenađuje od njega. Ali ipak, na osnovu ovih objava moglo je da se provali da Zolika sprema nešto strašno. I to što je spremao, on je i rešio da sprovede u delo 10. septembra 2021. godine. Jasmina je radila od ponedeljka do petka i bio je petak, znači 10. septembar, crni petak, za Jasminu i za njenu porodicu. Jasmina je ustala u 5 časova ujutru, spremila se i u 5:20 je izašla iz svog dvorišta i krenula ka autobuskoj stanici, koja se nalazi 100 metara od njene kuće. U 5:20 je izašla iz kuće. Da. Zolika je čekao Jasminu 50 metara od njene kuće. I kada je ona izašla,
Prošla je pored njega, nije ga videla zato što je bio tako uparkiran. Žurila je znači na autobusku stanicu kako bi otišla na posao za Novi Sad. Zolika ju je propustio da prođe 50 metara kako bi imao dovoljno prostora i vremena da zaleti svoj automobil i on je u punoj brzini udario ovu jadnu i krhku ženu, ovo nežno biće. On ju je udario i ona je prilikom udarca pala na njegov automobil. Šta je, kada je lupio kolima, kaže komšija, to je puklo kao kola da su sudar. I on ju je na haubi vozio nekoliko desetina metara. Tako su posle na rekonstrukciji utvrdili policajci. A onda je ona pala ispred automobila i on ju je pregazio. Onda je on stao bez naglog kočenja, vratio se nazad, uzeo je telo svoje žene i odneo ju je do svog automobila. Stavio ju je na mesto suvozača, stavljao joj pojas za vezivanje i odlaze njenoj kući. Tamo je odnosi u krevet, u njegovu spavaću sobu, odnosno njihovu bivšu spavaću sobu, i skuvao je sebi kafu, sipao je rakiju i bio je puna 2,5 sata sa svojom mrtvom ženom. I posle 2,5 sata zove vas ovde, vaše domaćinstvo telefonom. Ja kažem, vidi na telefon ko zove, pa kaže zove zet Zolika, kaže da je ćerka Jasmine, nemate vaše Jasmine, ona je mrtva, samo toliko. I vi onda saznajete za događaj? Da, onda saznajem kakav mrtva, kad je ona ošla na posao, da je to... To je znači negde oko 8 sati ujutru? Pa tako, a da. I šta ste pomislili u tom trenutku, da ju je ubio ili da laže? Pa pomislio sam, rekao, možda je popio malo pa laže. Budem iskren, Boga mi, možda laže, rekao. A pomislim se drugo opet, to nije za laž. Takvim nekim se igrati životom nečim. Mogla sam srčani udar, moždani udar dobiti. Stres, jel tako? Koji svaki roditelj, što bi kao i vid da vašu ćerku, ne daj Bože, desi se. Svašta mi se moglo desiti. Rekao, možda treba da napravi zvrčko da na kad je alkohol pijan i nikad nije normalan. Kad sam posle dočuo da je sve to tačno i da je kolima ubio, onda mi sve jasno. Da, ja bih volio da je laž bila. Nego ovo mi sada, što kaže ono, poslate crni petak za života. Crni baš petak. I šta preduzima onda vaša supruga? Ono što sam ja pročitao, ona je pozvala policiju. To tačno nije? Jok, nije ona zvala policiju. Nismo niko zvali policiju. Policija je sama došla i pitala mene. Ja sam spavao, došla milicija, izašao ja napolje. Šta je? Nema ništa, a mere milicija di je usmrćeno. Nema kola, nema ništa. I tek ide milicajac prema meni. Dobar dan, dobar dan. Jeste vi Markov Dragoljub? Rekao, jesam. Pre toga odlazi i unuk u 6 časova. Izašao je posle majke. Onda je posle, da. Nije ništa primetio? Kaže da nije. Ko zna šta je on sve tu uradio? Možda je, to je kasnije sigurno i u obdukcijom utvrđeno da li jeste ili nije. Ako je bila poluživa, ona je tu izdahnula. Znači, on je imao vremena da pozove hitnu pomoć i da spase svoju ženu ako je to bila saobraćajna nesreća. Međutim, ovo je bilo ubistvo sa umišljajem, koje je on dugo planirao. I možda ju je on tu u krevetu i dokrajčio, ja ne znam. To je kasnije, prilikom same rekonstrukcije i obdukcije, najverovatnije i utvrđeno. U tom trenutku vaš unuk je bio ovde kod vas sa majkom. Posle toga on se seli u očevu kuću. Da. I on vas krivi da vi niste ništa preduzeli da zaštitite svoju ćerku. Pa kažu, zašto se nismo suprotstavljali kad su dolazili ovi, govorili jedan ovako, jedan onako, da bi ga obesili, da bi ga
streljali, ovo ono, što smo čutali pred. Zapravo vi niste ni znali da on maltretira vašu ćerku. Pa nisam kad se nije žalila. Koliko ja znam, za saobraćajnu nesreću sa umišljajem najveća kazna u zemlji Srbiji je 12 godina. Međutim, Zolika je optužen po članu 114 za teško ubistvo sa umišljajem, gdje je predviđena kazna od 10 godina pa do doživotne kazne zatvora. Kada je policija pronašla tamo vašu ćerku, ona je i uhapsila Zoliku i on je od tada u zatvoru. Da. A vi sahranjujete vašu ćerku posle sudske obdukcije i interesuje me da li ste vidjeli mrtvo telo vaše ćerke ili ne? Nisam. Jel se odnijeli odmah, se odnijeli u kapelu, tamo niste li ni otvarati. Vjerovatno je nano neke telesne povrede velike, da nam ne ostane u sećanju. Znači, sud je zabranio da se otvara... Da, nisu htjeli uopšte otvarati. Jeste vi sahranili na vašoj porodičnoj parceli svoju ćerku? Pa, jesmo. Prvo je ona, a mi smo posle, ja i suprug, kad sam prodao tu zemlju, kažem, uvodio plin i tamo spomenik dizo. Čuo sam da je vaša supruga posle Božica preminula od tuge. Tačno je, meni je sve sada, što kaže kako je njoj, crni petak za ceo život. Tata došao. Po nezvaničnoj informaciji i bar po onome što piše štampa, tužilaštvo je navodno tražilo od suda 30 godina zatvora za Zoliku Holika. To je na kraju krajeva izjavio i Jasminin otac Dragoljub. Nije to, ali tako da je on sada u slučaju, jer u prolaz on je čekao namjerno, znači i u smrti. A drugo, 2 prekršaja napravio, nije smio, ali tako da je uzima tudi. Međutim, evo 3 godine traje taj proces. Najverovatnije se on privodi kraju kada će tačno da se donese presuda Zoliki Holiku za ubistvo Jasmine. Ja to sada tačno ne znam, ali se nadam da će kazna koja će biti njemu izrečena biti upozoravajuća za sve one ljude koji tako nešto planiraju. Ja sam pročitao da ste vi pitali Zoliku zašto je ubio vašu ćerku. Pa on je samo čutao i sagao glavu. Jer kažem, nisi ništa pametnije mogo da napraviš nek da mi usmrtiš ćer. Jer si imao išta u glavi da si imao, reko, 2 djece, 2 unučadi i da si pomislio samo na njih, a drugo i na sebe, da ćeš robijati i to. Što si to uradio? On samo Boga mi ćuti. I sedi, a lanci na nogama, lanci na rukama. Ne želim, a i ne mogu da utičem na sud, da li na sreću ili nesreću, ali mislim da sud treba da ispoštuje traženu reč tužilaštva i da Zolika Holik odgovara najstrože za ono što je uradio, a uradio je nešto strašno. Uradio je još jedan užasni femicid u 2021. godini i ova žena nije žrtva saobraćajne nesreće, ona je žrtva femicida i to jednog strašnog zločina koji je planiran godinama. Znači 2 godine je Zolika Holik planirao da ubije Jasminu na ovaj način. I ono što mi je sve ispričao Dragoljub je toliko jezivo i strašno, te njegove pretpostavke koje je on imao u vezi Zolikinog umišljaja,
Ja neke stvari nisam hteo da ispričam u ovoj emisiji, jer su zaista neke scene i neki detalji izuzetno uznemiravajući i potresni. A je li ima dan kada ne pomislite na njih? Pa nema dana. Ja sam čuo da je ona isto volela životinje i kada hranite golubove, da vi malte ne neke omiljene te golubove doživljavate kao da je malte ne u njima duša vaše ćerke. Pa da, Takvu ljubav imate i moje, što kaže, ljubav prema tim i moje, valjda mi daje to snage. I te ptice, i te kokoške. Jer hoćete da mi pokažete te golubove? Može, pokažu vam. Da ih zajedno nahrani? Ima one sa lepezama, ima oni sa gaćama, ima. One kao perikjeri, sa one kapućini. Kada jedete nekada tortu ili kolač, da li pomislite moja ćerka bi ovo lepše napravila? Ne mislim, samo eto to pomislim za dušu njenu, da. Zato što je pravila dobro kolače? Da je oni zajedno sa mnom. I uspomena na ćerku vas održava u životu? Da. Ja neću nikakav savet da dajem za kraj, ali zato poslušajte savet Jasmininog oca, Dragoljuba Markova. Da ne trpe te odnose i da ne žive s takim osobama. I da obavezno prijave policiji. I da obavezno prijave policiji to. I za te pokušaje ubistva da se kazne, to rigorozne kazne, jer kad usmrti nekoga džabe, onda da dobije nekoliko godina pritvora dok mu ne dođe iz pete u glavu, da se opameti svaki. Ja kažem, nek mi je i sin i ći, bilo ko, da je trebalo ono se pridržavati glava za glavu, zub za zub, što kažu. Kad usmrti, pa da vidim jel bi drugi to ubio tako. Jer široko je povijest. Krvna osveta nikako. Pa ipak treba sve da preduzmemo i da predamo sudovima. Ali možda, mislim, se ne bi drugi to činili, jer mislim, ja ću ikada iz zatvora, a ona nikad, ko što i jeste. Misli, dobit će pomilovanje, ovo. Dali ste poruku ženama, a jel možete da date neku poruku muškarcima koji ostave, koji se razvedu, da budu hrabri i da prihvate činjenicu da su ostavljeni, da pronađu drugu ljubav i drugu vezu? Jesam, nastojim na tome da više se to ne desi nikome što se meni, da svako sebi nađe. Da će vašu poruku dobro shvatiti i muškarci i žene. Da. Nadam se da će ove Dragoljubove reči doći do ušiju mnogih žena koje svojim ćutanjem štite svoje nasilnike i nadam se da će edukativno uticati na mnoge od vas koji gledate ovu emisiju. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.